Sama, ali mi prodajemo za vas. Što da vam ne uzimo pare? Kada, znači, možete i nas zaplatiti, kada se samo prodaje, možemo i mi da prodamo za vas. Novogradnju? Da, 4% i to je to. Znači, na 100.000... Kako 4%? Da nisu srpske provizije 50%? Ne, ne mora 50%, mi radimo pošteno po evropskim standardima za samo 4%, za sve investitore. Ako imate novogradnju, prodajemo novogradnju za vas, bez problema, odmah ide sve. Ali mislite da je to dobar biznis? Odlično, odlično, pa samo se prodaje. A ko to kupuje? To kupuju... Nezaposleni. Da, isključivo, znači uglavnom pretežno radimo sa nezaposlenim ljudima, što nas odmah dovodi u kategoriju luks stanova. Znači, ne možete, ako nemate kvadrat ispod 2.500, ne možemo prodamo. Nažalost, tako je sa tržište, kvadrat ispod 2.500 evra. Niko ne kupuje. To kupuju ovi koji rade. Da, to može da pomisli čak i neki direktorčić da kupi, da nategne s kreditom, to nas uopšte ne interesuje. S tim ljudima ne možemo radimo, ne možemo da uspostavimo komunikaciju s njima, nažalost. Naš marketing je takav da gađe samo preko 2.500 evra. Jednostavno desi se to da direktor kod neke firme dođe, mali direktorčić, male firme, on kad priča mi ga ne čujemo. Kao da je veza pokvarena, kao da je na MTS-u da radi. Aha. A kome prodajemo? Ovima iz državnog sektora ili ovima iz privatnog? Isključivo da kažemo ljudima koji vole da provode hedonisti. Na jednu reč, hedonisti. Koji vole svoje vreme da provode u kafiću, van kafića, na polju. Znači, svi koji nikako ne mogu da provedu svoje vreme tokom dana više od pola sata na poslu. Znači, sve preko pola sata tu vam već pada ispod 2.500 evra, s tim muštenjama se ne isplati dalje. Eto, vidiš, šta ćeš. A kako bi ti bio mušterija? Ja sam čovjek siromašan, zaradim šta zaradim i to je to. A kako zaradiš ti? Jel ti isto lepiš plakate? Radim, ne lepim plakate, ja sam budala, promašao sam tu priču. Dok su ljudi lepili, ja sam radio, učio, marljivo, ko je lepio, taj je izlepio, što kaže. Kući napravio od plakata. Tako da, ne, ja ne lepim, ja radim više poslova. Napravim pare i to je to. Dobro. I potrošim se. Na šta? No, život, malo je skuplji život, ali eto, neki ljudi kažu da je dalje jeftin u Srbiji, otvrdim da je veoma skup život. Nema, mora da uđeš u stranku. Ne, ja ne mogu da uđem u stranku, stranka može mene da pozove, da ja bi se odazvao na poziv, ako je to dobro za Srbiju.